Trebao sam da glumim Dona Corleonea u Coppolinom holivudskom ostvarenju Kum umjesto Marlona Branda. Zovem se Jovan Janićijević, a nadimak mi je bio Burduš. Rođen sam u mjestu Maskare, kod Varvarina. Otac Janićije je bio učitelj, a majka domaćica. Moje odrastanje obeležili su rat, siromaštvo i okupacija. Moj otac je pre rata kao socijaldemokrata stalno premeštan. Bio je učitelj u mnogim mjestima Srbije. Ocu je dosadilo da se stalno selimo, pa je počeo da radi kao poštar. Zgrada u kojoj smo živjeli bila je teško oštećena nemačkim bombama, a naš stan na posljednjem spratu je potpuno izgoreo. Jedna bomba je pala u naše sklonište gdje je bilo 500 ljudi, ali srećom nije eksplodirala. U toku ratnih godina bili smo smešteni u poštanskim kancelarijama. Otac je pomagao našima da tajno komuniciraju preko pošte, pa ga je uhapsila specijalna policija. Majka je danonoćno šila ne bi li nekako ishranila petoro gladne dece. U to vreme je bio neki ministar Protić dalji rođak mog oca. Majka mu je toliko kukala da se na kraju sažalio i uspeo da ga izbavi iz zatvora, i to baš onog dana kada je upisan na listu za streljanje. Život u teškoj oskudici napravio me i jačim. Da bi preživeo, krao sam nemačke konzerve u okolnim magacinima i narodnim kuhinjama, a nakon toga sam se krio po lavirintima ispod zemlje. Dešavalo se da danima nismo ništa jeli, tako da nam je pečena šećerna repa bila izuzetna poslastica. Zajedno sa ostalom gladnom dekom poštara i železničara krali smo iz nemačke menze, a na kompozicije sa hranom kidisali smo kao mali vukovi. Za vreme okupacije na mene su najbolji utisak ostavili Italijani. Jedino su oni hranili gladnu decu, a mi smo im pomagali u sitnim poslovima u dvorištu. Kada je Italija kapitulirala, Nemci su mnoge zatvorili u jednu baraku u Teslinoj ulici. Među njima je bio i naš ljubimac Manolo. Sad smo mi krali iz naše bedne kuhinje i nosili Italijanima proju i po neku nemačku konzervu koju smo uspeli da zdipimo. Vraćali smo im dug. Jedan dan nisam nikada zaboravio. Igrali smo lopte na poljančetu u Teslinoj, gdje je bio veći javni nužnik sa 6 boksova bez vrata. Naišli su naoružani Nemci vodeći šestoricu vezanih Italijana, među njima i Manola. Postrojili su ih po jedan ispred svakog boksa od nužnika. Vikali smo i plakali: Manolo, Manolo. On nas je pogledao, blago se osmehnuo i klimnuo glavom u znak pozdrava. Odjeknuli su pucnji, a Italijani su pali u izmet. Nemci su prišli, dotukli ih i još dublje gurnuli u rupe od nužnika. Od tog dana duša mi je bila tužna. Preko zime deca su se sankala i grudvala, a ja i moj brat morali smo da sedimo u kući jer nismo imali cipele. Majka nam je šila obuću od poštanskih džakova. Nismo mogli da uživamo ni u klizavici. Kad bi se zaleteli, padali smo na nos, pošto sa krpama na nogama nismo uspevali da se klizamo. Jad i beda. Tada se razbolim od zaušaka. Glava mi je bila uvijena u neke krpe, tako da gotovo ništa nisam čuo. Jednog dana nisam mogao da izdržim u kući i pobegnem na ulicu. Onako zavijen nisam čuo da mi se približava auto. Iz automobila izleteše Nemci i jedan mi zviznu takvu šamarčinu da sam mislio kako se opraštam od života. Setih se u tom trenutku i Manola i gladi i izmučenog oca, bes mi udari u oči, pa ga i sve snage šutnuh u nezgodno mesto. Dok se on previjao na zemlji, ja zbrišem u crnu kuću, kako smo zvali železničku koloniju. Tu su me drugovi sakrili u podrumske lavirinte, tako da me niko živ nije mogao pronaći. Krio sam se danima dok prašina nije legla. Po završetku rata krenuli smo u školu. Valjalo bi očekivati da će sad početi bolji dani. Ali ja sam rođeni baksuz. Na času istorije kod najstrožeg profesora, čuvenog Dabe Solarića, jedan moj divni drugar mi šapuće sve pogrešno. A razred u smeh. I nasred časa ja ga izudaram i naravno izbace me iz škole. A kod kuće otac mrtav hladan reče, kao što odgovana biva pita, tako od tebe čovjek. Marš na vršalicu. Posle izbacivanja iz škole otac me je oterao u selo Maskare, pa sam tada shvatio kako je težak seljački život. Radio sam na vršalici do kraja avgusta i nagutao se prašine do kraja života. Činilo mi se da tako velike žuljeve niko nema na svetu. U Maskare je došla moja starija sestra Ljubica. U Beogradu se družila sa Mirom Stupicom. Sestra mi je tada predložila da pokušam sa glumom, a ona će zamoliti Miru da mi pomogne.
До тог тренутка глума ми није падала на памет. Али то је био једини начин да се ослободим вршалице и других сељачких послова. Љубица је написала писмо својој другарици Мири Ступици, замоливши је да ме она припреми за академију. Али Мира је у то време била јако заузета, па ме је проследила до свог брата Боре Тодоровића, који је већ био на другој години академије. А да замало да заборавим, тада су изузетне таленте примали и без завршене велике матуре. И кад ми је Бора Тодорович дао да научим рецитацију Хјалмарево срце, а ја му то изрецитовао, он се толико обрадовао да ми је рекао ја више немам шта да те учим. На академију примио ме је познати професор Томислав Танхофер. Био је импресиониран колико сам талентован, а нисам имао ни положену матуру. Следеће године прву годину студија положио сам са десетком. После друге године постао сам član Београдског драмског позоришта, а после треће године професор јавно говори да заслужујем оцену 100. Мој велики другар био је покојни песник Бранко Миљковић. И једне луде ноћи у летњу зору, он, Бата Живоиновић и ја, излазимо из кафане Жагубица код Вуковог споменика. Одједном петлови поје. Откуд они усред града? Угледамо камион пун кокошака. Накресани и луди од младости, упалимо ауто и право на Каленићеву пијацу. Све смо продавали у пола цене. Жене су се крстиле и чудиле, стално загледајући у кљун да провере нису ли кокошке болесне. Женио сам се два пута. Прва супруга звала се Анђелка Смиљанов. Из тог брака родио ми се син Андрија. Из другог брака са супругом Живком добио сам ћерку Ксенију, која је такође глумица. После првог неуспелог брака. Упознао сам Жижу и није дуго времена прошло када сам јој предложио брак. И њени и моји били су огорчени и нису хтели ни да чују за венчање. Моји су сматрали да ми је довољан један неуспео брак, а њени су мислили да је срамота удати се за глумца. Ипак љубав је била јача и ми смо решили да одбегнемо. Кад је њен отац Рајко, који је иначе месар, схватио да му се кћерка неће вратити, добро се наоружао својим касапским ножевима и кренуо за нама у потрагу. Срећом, на време су ме обавестили тако да сам успео да побегнем. А и Жижа са мном. Данас ће мало ко поверовати у то да смо се потучали од немила до недрага, од једног пријателја до другог, па се дешавало да спавамо и у парку. Све је то истина горка и тешка. Сумњам да је било ко од мојих колега икада прошао кроз тако мучан период живота. И да није било Паје Вујсића, чија је душа велика као лађа, ко зна како би се наше путовање завршило. Кад је видео како се Жижа и ја злопатимо, дао нам је ключеве свог бродића на Сави. Били смо пресрећни, бар смо имали кров над главом. Сликар Коста Брадић одбио је двособни стан у улици Благоја Паровића 6, јер тамо није могао да слика. Па га је секретаријат за просвету и културу дао мени. Лежимо тако Жижа и ја на душеку на патосу, јер ништа друго нисмо ни имали, а ни новца да купимо намештај, па мислимо да сањамо. Наша четири зида. Живели смо од једне дневнице, а од хонорара се мало окућили. Свакој ситници коју смо унели у нови стан радовали смо се као мала деца. Приватно сам био човек благе нарави, толерантан и духовит. Мој непроцењиви таленат ми је пружао да глумим разноврсне улоге. Својим темпераментом и харизмом којом сам зрачио, али и појавом, подсећао сам на бунтовне младиће из тадашњих америчких мелодрама. Улога Бурдуша, циганског контрабасисте, омогућила ми је статус југословенске звезде. Свима сам био симпатичан као омалени музикант сетне душе и смешног изговора. Гледаоци су осећали као да ме дуго познају негде из комшилука. Од тада ми је остао надимак Бурдуш. Снимио сам преко 100 филмова и одиграо безброј представа. За свој неуморни рад и таленат добио сам бројне награде и признања. Био сам у Лос Анджелесу око месец дана. Озбиљно је разматрана могућност да ће Балканци или Италијани бити најбољи глумци за приказ мафијаша Коза Ностре, са својим тврдим изговором и јаким акцентом, као и мрким погледима. Потписао сам петогодишњи уговор са холивудским студијом Metro Goldwyn Mayer. Понудиле су ми главну улогу Дон Корлеоне у филму Кум под условом да научим енглески језик, али се због саобраћајне несреће коју сам ја изазвао покушавајући да избегнем камион где је погинуо један мој пријатељ, то се није остварило. Након саобраћајне несреће и одлежане затворске казне наставио сам каријеру у својој земљи. Преминуо сам у Београду после дуге и тешке болести.